Ja ću reći i biografiju ove dame, mlade, koja baš i nije uopšte skromna, što se tiče izlaganja za njene godine. Znači, ona je rođena 2001. godine, završila je školu za dizajn u Beogradu i student je Fakulteta likovne umetnosti OCE Grafika. Znači, imala je do sada kolektivne izložbe. 2018. Riznica umetnosti i duhovnosti, to je Soko Šabac, onda 2019. Riznica umetnosti i duhovnosti, opet Soko Šabac, 2020. minijature, 5 mala galerija Lupuca, 2021. opet u galeriji Božidarac, pa onda 2021. minijature 6 mala galerija Lupuca, 2022. međunarodno bijenale crteže i grafike, memorialne galerije Dušan Starčević. ...2022. izložba crteža i skulptura malog formata studenata Fakulteta likovnih umetnosti u Beogradu, Doma omladine Beograd. I 2022. paralelni svet Galerije Udruženja za razvoj likovne umetnosti Beograd. I dobila je kod nas nagradu, treću nagradu za grafiku, to se verovatno sećate, u kategoriji mladih. Na ovom poslednjem bijenalu 2022. godine, gde smo pored crteža uključili i grafiku i zaista se nismo pokajali. Dobili smo izvanredne izlagače kako u starijoj, tako i u mlađoj kategoriji. Ali hvala lepo starijima, mi ćemo dalje samo sa mladima. Pa evo nekoliko, vi vidite i sami da je u principu čitav opus za ove dve godine koje je naša draga Marija odradila i da tu ima svakakvih tema, ali opet ako se malo udubimo u čitavu tu priču i malo popričamo sa njom, onda vidimo da, kako se ističe u najavi, reč je o introspektivnom i autorefleksivnom istraživanju upotrebom tehnike grafika, crteža i ulja na boji. U okviru vlastite porodične biografije, autorka je posredstvom pomenutih tehnika pokušala da posreduje u očuvanju sećanja, ali istovremeno beleži smrtnost i prolaznost. Snažnu uverljivost pruža činjenica da je istraživanje autorka sprovela ne samo na sebi samo, nego uslovno rečeno i na svojim bližnjima. Time je bezuslovno objavila da je glavna tema rada de facto neumitni protok vremena i čovjekovo grčevito držanje za bilo kakvu mogućnost koja mu veruje može garantovati konkretan merljiv opstanak, makar kakvog delića njenog identiteta, ličnosti, sopstvene prošlosti. Ono što se da stvarno primetiti, da se ti stvarno igraš i sa raznim tehnikama i sa raznim oblicima, i ono što se da primetiti to je da ima dosta tvojih autoportreta, tako? Pa ima par autoportreta, ali pored što su svi radovi zapravo od početka mojih studija, pošto sam krenula, upisala sam Fakultet likovnih umetnosti pre dve godine i izložba se cela zove dve godine i baš je onako pomešano sa tematikom, jer ima svašta. Sve ono što me okruživalo u toku tih dve godine studiranja. I ba, nekako sam to probala, pa i autoportreti, pa te trke, cveće i sve, sam probala da spojim eto, u jednu izložbu. Inače mi je prva izložba i onda mi je potpuno sve novo. Pretpostavljam da ti je tako velika čast da si ovde, mada ti potičeš iz poznate porodice i tvoj otec je nedugo ovde isto izlagao. Kakvi su ti uticaj? Jeste, pa mislim, velika mi je čast, posebno što imam eto svoju, da kažem, prvu samostalnu izložbu, ali stvarno i što eto izlažem ovde i potpuno su onako utisci nekako novo nešto, mislim, lepi osjećaj. Počela si da se baviš, pretpostavljam, isto umetnošću kao i tvoj, jel tako, i tvoj roditelj, i sam tvoj dede bio glumac. Kaži mi, kako si uopšte krenula da se baviš umetnošću i koja ti je tehnika možda najomiljenija? Grafika, pošto su moji roditelji isto grafičari,
I nekako, eto, od njih sam krenula da se bavim, ali obično pitaju, svi me pitaju kao pa da li je to kao zbog roditelja, da sam zbog roditelja upisala fakultet, ali tako deluje, mislim, zato što kao, eto, roditelji su mi slikari, grafičari, ali stvarno radim to jer mi se sviđa, jer volim i prosto je nešto što, jedino što umem, da se nekako iskažem preko tih grafika i crteža, pa i slika. Kad se, Gospo, ukazaste meni, kada gledam vas, bejaste rada, srce moje, sve misli iz meni i pokornost svoju dakvam tada. Vi ste, Gospo, srcu želju dali, čistim okom, smeškom na usnama, zaboravi sve i sebe sama, jer lepota. Jer govor otmeni, blagost vaša i ljubavna nada, moj su razum oteli tad meni, i vi, Gospo, njim vladate sada.